Ona je svakako jedna od najatraktivnijih pevačica kod nas i kažu da njoj godine ne mogu ništa. Sa mnom je Tina Ivanović, dobar dan, dobrodošla. Ja mislim da se i ti slažeš s ovom konstatacijom, jer obično kada neko tako nešto kaže, vi pevačica uvek jao pa nije. Mislim da si ti svesna i sebe i svog izgleda i onako kakav utisak ostavljaš na druge. Kao prvo, dobar dan svim gledalcima i dobar dan tebi, Žiko. Moram da te pohvalim da izgledaš fenomenalno i nekako sijaš. Hvala. Preneo si pozitivnu energiju na mene. A što se mog izgleda tiče, pa ja uvek kažem da je genetika u pitanju i moji roditelji izgledaju mlađe za svoje godine nego što jesu. A i negujem to neko dete u sebi još uvek, tako da jednostavno tako zračim i... Ali imaš ti momente kad ti kloneš? Ne mislim na one momente kada su bili zdravstveni problemi, nego ovako da ti se desi da jednostavno ti nije ni do čega. I kako se, s obzirom da se baviš javnim poslom, kako se izlačiš iz toga ako te, na primjer, večeras čeka emisija ili neki nastup, ili na koji način uspevaš da povratiš tu Tinu koju svi vole da vide? Pa dešava se mnogo puta da onako izgubim energiju. Još inače imam i problem sa štitnom žlezdom, Hashimoto zvani, tako da on zna da izazove i promene raspoloženja i nedostatak energije i... Tako da dešava mi se mnogo puta da nemam volje ni za spremanjem, ni za čim, ali sve je to sastavni deo mog posla, tako da moram da ispoštujem i snimanje emisije i vas kao voditelje i sve što obećam. Moram da ispunim. Što jeste kada su gostovanja u pitanju i tvoje odazivanje na pozive, stvarno možemo da te pohvalimo. Nikad nisi odustala, nikad nisi otkazala. Dešavalo se ponekad kad bude neka viša sila. E sad, kad si malo propomenula to zdravstveno stanje, evo vidim juče neki intervju i danas neki intervju povodom tvog zdravstvenog stanja, ti si stvarno imala zdravstvene, velike zdravstvene probleme i nećemo sad pričati o tome, nego samo apel na žene da je sve to nekako, kad dođe do toga, mora da se gleda pozitivno i da je to jedini način da se iz toga izađe kao pobednik. To je nekako i tvoja ideja i vodilja i, na primjer, evo Nade Obrić koja je 3 puta prolazila kroz sličnu situaciju kao ti. Pa ja samo mogu da poručim ženama da se kontrolišu redovno, jer ja sam imala tu sreću da sam na vreme otkrila te neke promene, tako da smo uspeli da sve to saniramo i sve je, hvala Bogu, u najboljem redu sad. Dobro, evo, to je to, nego je li i na poslu u najboljem redu sve, s obzirom da si polako sve otvorilo, radila si prethodni vikend, radila si ovaj vikend i nekako se to inostranstvo, ta Nemačka, uopšte ta zapadna Evropa se otvara za klubovi, za vas estradne umetnike i to je sad, ja mislim, i veća motivacija za posao, jer ste se stvarno ulenjili bili. Pa ja moram priznati da se nisam bila ulenjila. Ja sam radila do nove godine ono punom parom svaki vikend. Uglavnom Bosna, Srbija. Hrvatsku još uvek nisu pustili ono da rade sa klubovima, mislim. A sad kreće zapad, da. Ja sam bila vredna i što se snimanja pesama tiče i nastupa, tako da... Dobro, tokom korone bilo je tvojih i novih singlova i nekih kolaboracija, što se kaže, ali kada si ti u pitanju, čućemo novu pesmu na kraju ovog razgovora, kada si ti u pitanju, nekako od tebe se očekuje da ta pesma mora da bude vrcava i da nosi neku poruku ženama. Nekako te tvoje pesme sa početka, koliko god ih ljudi kritikovali da su pesme za sponzoruše ili ovako, te pesme su opstale i samo su dokaz da žena kad nešto hoće, uvek može da dobije na ovaj ili na onaj način. Tako je, samo žena treba da bude samo pametna i onda dobije sve što poželi. Pametna i mudra. Tako se zove moja pesma, sada je po mom, tako da isto pesma nosi poruku, pravo. I drago mi je što se sviđa mnogim ženama, dobijam tako lepe komentare
Istopim se kad ih pročitam. Dobro, ti si u braku sa Zvezdanom jako dugo i sad kad ti kažeš sada je po mom, ima li toga, jer kad ljudi vide Zvezdana, niko ne bi rekao da žena može u njegove kući da kaže e sada je po mom. Znaš kako, treba... Znači kompromis. Jeste. Muško je, treba da bude muško, žensko, žensko, ali ja sam takva smirena, kad vidim da je on nervozan, ja se povučem malo, ućutim se. Kada se on raspolože, ja onda idem ono izokola i dobijem ono što želim. Dobro, a kažeš ja sam smirena, ti stvarno jesi smirena, ti si za evo toliko godina na sceni, ja ne znam da li mogu da kažem. Koliko je godina? Ili si ti od onih žena koja je to ono kao, ja ne znam, kao ne ide mi uz imidž, ne ide mi uz karakter. Aha, koliko sam godina na estradi? Da, 20 i nešto. Pa 20 i nešto. Ja sam prvi album snimila 94. za jednu produkcijsku kuću, a... A pre toga si radila mnogo, mnogo duže. Da, radila sam svadbe po Požarevcu sa najpoznatijim orkestrom Aca Kranjevac. Tako da sam 98. godine snimila prvi album za ZAM. O tome sam već pričala. Da, ali kažem, to kao posle toliko godina karijere, ti si uspela da izgradiš sebe samo na pesmama. Tvoj ime se ne pojavlja na stranicama žute štampe. Ti nemaš ni jedan skandal. Nemaš ni jednu estradnu svađu. Pa ja sam jednostavno takva osoba. Dupla sam vagu, u horoskopu... smirena sam, povučena sam, ponekad me moji bližnji kritikuju, kažu daj trgni se malo, budi malo bezobraznija, jer ovaj naš posao i zahteva da budeš malo drčniji, ali jednostavno to sam ja i ne mogu da se menjam. Kada je styling u pitanju, bilo je onako mnogo toga osporavano oko tebe. Da. Kako si se nosila sa tim komentarima i uopšte kako se žena koja se bavi javnim poslom nosi sa negativnim komentarima? Ti znaš da to tebi dobro stoji, da si ti zadovoljna, ali će se uvek naći neko ko će reći e, nije trebalo tako. Uvek ima neko pametni pa i ko zna bolje. Da, i ovi, naročito ovi novi samozvani stilisti, kritičari. Da, dešava se i sad, pošto me za snimanje novog spota oblačio Bata Spasojević, eto i njemu su uspeli da pronađu manu ti samozvani kritičari, stilisti. Na početku sam ja imala neki svoj fazon oblačenja. To je privuklo pažnju isto kao i pesma, sve se spojilo u... U jednoj, eto, uspeha. Bila sam drugačija, jednostavno. A kako izbeći to da ne budeš vulgaran? Odnosno vulgarna. Znači, možeš sve da pokažeš, a da ne budeš vulgarna na sceni. Pa ne znam, jednostavno, meni ljudi kažu i ja kada obučem kratko, meni to ne izgleda na meni vulgarno. Dobro, što se tiče kosu sa bubice samo, što se tiče nove pesme i novog spota, ti stvarno ulažeš u taj vid reklame, jer nekako, ali kada su najveći hitovi tvoji, oni nisu dobili videoklipove. Jao, dobit će. Obećavam to, ali evo već sam počela da snimam spotove za te moje stare hitove. Spot za pesmu Zaljubljena, snimljen je i spot za pesmu Lepoto moja u Dubaju. U fazi je montaže još uvek, tako da planiram snimanje spota za Bundo od Nerca, Cabrio Porsche i Montenegro Monte Carlo. Da, ali kako? Eto, to su, bar evo, od svih tih pesama, tri su ultimativna hita. I ti nemaš spot za njih. Pa u to vreme nije postao YouTube, nije bilo toliko zastupljeno. I snimanje spotova, više smo se pojavljivali na televiziji. I nije bilo toliko pevača, tako da... Ja mislim sad ovako, dobro, to je dobra stvar si napravila. Pesma Bunda od Nerca sa novim spotom preći će nekoliko miliona. Ti ćeš sada budeš bogatašica i nećeš morati da prodeš kuću za 2 miliona. Pa ne, prodajem ja kuću zato što nemam para. Prodajem je iz nekih drugih razloga. Ne, ali kažem, kad je ona fora kao, evo, kuća Tina Ivanović, to smo ti ja pričali, odma naslov koliko košta, šta kako. Kažem da kada ste vi javne ličnosti u pitanju, vi više volite da brojite milione pregleda nego milione evara. Pa da, lepše je videti milion pregleda na YouTube. Dobro, što se tiče toga, dajemo oglas ili ne moramo, se javljaju neko? Pa da, ja mislim da ne treba više priče. Pa javljaju se ljudi, stvarno. Dobro, ali ja mislim da to kao onako, da se i pohvali, taj ko neko hoće da kaže, ovde je živela Tina Ivanović.
Pa dobro, možda ima i toga, možda se i to desi da, neko, da neki moj fan kupi kuću. Dobro, sad da se još malo pozabavimo ovim novim spotom koji ćemo uskoro pogledati i poslušati novu pesmu. Kada su spotovi u pitanju, koliko sad sa ove vremenske distance, sa te vremenske distance gledaš na ono kako si izgledala nekad i da li moraš u spotu da izgledaš uvek dobro zato što se to od tebe očekuje i koliki je taj pritisak na tebe da mora da se bude top? Ja uvek volim da ulažem dosta u svoje spotove jer je to nešto što ostaje iza mene. Tako da sam se i ovog puta potrudila, već sam rekla i Bata Spasojević, Vedad Ješarević je radio spot, Ivana Mrvić frizura, Kaća šminka. Volim da to sve lepo izgleda. Dobro, ali mislim na taj napor da se ženi gleda svaka bora, da se ženi meri svaka godina, da se ženi sve to nekako drugačije komentariše nego muškarcima na javnoj sceni. Na to mislim koliko si opterećena time kako ćeš se predstavljati dalje, jer nekako smo svedoci i kod nas, a i u Hollywoodu, da žene posle određenih godina uvek gledamo drugačije, ne mi, nego ljudi gledaju drugačije. I kao da ne kažem kao posle toliko godina si, treba se povući i pustiti mesto ovim mlađima. Pa dobro, svako će doći u naše godine kad tad, tako da treba stariti prirodno i normalno kako Bog nalaže. Ja se ne stidim ni svojih godina, ni svojih bora. Jednostavno svako od nas mora da ostari. Ja mislim da u Srbiji jedino nije dozvoljeno da žena stari. Što jeste? To je strašno. Kad pročitam tako neke komentare ovo, nađem se u čudu, stvarno. Dobro. I znači, jel po tvom sad da sme da se stari ili... Sada je po mom da treba da se stari. Tako je, dostojanstveno. To je sasvim normalna pojava. Što se tiče nastupa, svakako ih ima. Ima, da, već imam. Ranije si bila jedna od najzauzetijih pevačica. Nekako tvoj kalendar, raspored u kalendaru je uvek bio popunjen mesecima unapred. Kako je sad, imali bar jedan slobodan vikend za neki odmor tebe i Zvezdana da malo kao napunite baterije, a da nije punjenje baterije na nastupima, što se kaže? Pa, kad sam izdala Bundu od Nerca, bila sam zauzeta ono po 6-7 meseci unapred i sad ima poziva skoro do polovine leta, ima poneki slobodan vikend, ali dan. Ali i to će se popuniti ubrzo. Neka se popuni. Ja mislim da sam novom pesmom izašla pre dve nedelje. Dakle, ukoliko niste pogledali na YouTube kanalu, evo sad premijera na Grand televiziji. Da, mogu samo da pozdravim saradnike. Saša Dinić, Dilan, Alen Ćirić. Nova ekipa. To je nekako proverena ekipa. Da, proverena ekipa. Sve je novo. Što se saradnika tiče? E, da vidimo mi onda i novu Tinu, ali u nekom drugom izdanju. Dakle, Tina Ivanović i nešto je sad po njenu.